Predsednik Aleksandar Vučić protekla dva dana boravi u Briselu, gde se sastao sa brojnim zvaničnicima Evropske unije. Tokom te posete iz Brisela smo dobili nekoliko lepih vesti, a počev od toga da je Evropska komisija spremna da radi na ubrzanju evropskog puta Srbije, do toga da će Srbija u saradnji sa Evropskom unijom izgraditi brzu železnicu od Beograda do Niša i od Niša do Severne Makedonije. Koliko je ovo važna vest za naše građane, tema o kojoj razgovaramo sa predsednicom vlade, Anom Brnabić, dobro jutro vam želim i dobro nam došli. I to nije naravno jedina tema o kojoj ćemo imati mnogo tema za vas ovoga jutra. Ovo sama slika, kad zamislite kako će izgledati ti vozovi koji tutnje kroz Srbiju, nešto što vas buđe. Imaćemo priliku jako brzo da ih vidimo, pošto mi krajem godine završavamo deonicu Beograd-Novi Sad, brze pruge Beograd-Budimpešta. I stižu nam već i prvi super brzi vozovi, tako da će građani Srbije već moći zaista jako uskoro da vide kako to izgleda. I to je, kao što je predsednik Vučić rekao, potpuno jedna drugačija zemlja. Ja se beskrajno radujem tome. Potencijal toga je neverovatan za sve naše građane, našu privredu. To da živimo, rekla bih, kao u najnaprednijim zapadnoevropskim državama, gde imate ljude koji žive, na primjer, ne znam, u Novom Sadu, rade u Beogradu ili žive u Novom Sadu, studiraju u Beogradu, ili žive u Beogradu, studiraju u Novom Sadu, ili kada budemo imali i ovu prugu koju je Aleksandar Vučić pričao i koji je ispregovarao u Briselu, da neko živi u Nišu, radi u Beogradu, to neće biti čudno. Bilo je nezamislivo. A bilo je nezamislivo, mislim. Poslednjih decenija. Zamislite koji su to, kakav je to potencijal na kraju krajeva i da se ljudi ne doseljavaju više u velike grade, u velike centre, nego da ostaju u onim sredinama gde su rođeni, ili da odlaze iz velikih gradova zbog kvaliteta života i žive u nekim manjim mestima gde je mirnije, gde je lepši kvalitet vazduha, gde je lepša sredina za odrastanje dece. To je zaista jedna drugačija zemlja. Evo primjer i sa Valjevom i Čačkom i Gornjim Milanovcem poslednjih godina. Ljudi koji pre nisu mogli da zamisle da će za nekih pola sata, sat ili sat i po moći da dođu do Beograda. Velike promene se dešavaju, pa i u ovom trenutku kada mi razgovaramo, preko 1000 ljudi je na gradilištima širom Republike Srbije, a već 1. maja mi otvaramo još jedno novo, izuzetno važno gradilište, to je Fruškogorski koridor, pa i onda i ove prelepe vesti koje nam donosi predsednik Vučić iz Brisela. E sad, predsednik je rekao da ne samo što su ti dobre vesti vezano za infrastrukturne projekte, rekao je uopšte čitava atmosfera koja je vladala u ovoj dvodnevnoj poseti da je posebna i da se nije odavno tako osetio ni u jednom drugom glavnom gradu i nikad pre u poseti Briselu. Pretpostavljam da ste i razgovarali, da ste imali priliku, možda i niste, o svemu što se dešavalo, pa evo, kaže, izgradnja poverenja, da je to negde jedna od najbitnijih poruka koja je stigla. Da, te posete Briselu nikada nisu naročito lake. Ovo je prvi put da sam ja čula predsednika da je rekao da mu je bila prijatna i lepa poseta. Mi smo se za ovu posetu izuzetno dugo pripremali i čitava vlada je radila na ovome i na pripremi posete predsednika Vučića. Radili smo i u oblasti vladavine prava mnogo i na briefing materijalima da zaista na jednom mestu prikupimo sve ono što smo uradili. Poslednji sastanak je predsednik organizovao, radni sastanak u subotu pre njegovog odlaska u Brisel, dakle u subotu sa delegacijom Evropske unije u Srbiji. Ja sam prisustvovala tome, ministar pravde Maja Popović, ministarka evropskih integracija Jadranka Joksimović, ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Gordana Čomić, direktor infrastrukture Železnice Srbije. Dakle, zaista smo pripremali svaki aspekt ove posete i ona je bila značajna sa mnogo aspekata. Naravno, ekonomski, mislim, apsolutno najznačajniji je ovaj projekat koji je predsednik ispregovarao, dakle, brza pruga od Beograda do Niša, ali onda od Niša do Preševa, odnosno do Severne Makedonije.
ali i politički ubrzanje evropskih integracija Republike Srbije, razgovori o tome šta je Republika Srbija uradila u oblasti vladavine prava, usaglašavanje naše spoljne bezbednostne politike sa spoljnom bezbednostnom politikom Evropske unije i konačno, naravno, nastavak dijaloga sa Prištinom i ono što je predsjednik Aleksandar Vučić naglasio, a to je mi zaista u ovom trenutku nemamo nikakvih drugih očekivanja osim da se zaista implementira ono što je potpisano briselskim sporazumom, a to je zajednica srpskih opština. Tako da je, kao i uvek, mislim, predsjednik bio jasan, prilično su jasno iskomunicirane sve poruke u Briselu i ponovo nam je doneo veliki infrastrukturni projekat, kao i toliko puta kada se vraćaju iz inostranstva, što ja kao predsjednica vlade ne možete da razumete koliko meni to znači. Pored briselskog, pomenuo i vašingtonski sporazum također i implementiranje svega onoga što se tu nalazi. Kaže, mi sada nemamo nekih drugih i novih zahteva. Poenta je da se to ispoštuje. Tako je. To je zajednica srpskih opština. Tu počinju naši razgovori. I u ovom trenutku se sa tim završavaju naši razgovori. Tek kada se implementira ono što je već dogovoreno, možemo da nastavimo da razgovaramo o nekim drugim stvarima. Predsjednik Aleksandar Vučić je od strane vlade Republike Srbije ovlašćen da pregovara o tim stvarima, razgovara o našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohija. Tako da mi sa nestrpljenjem očekujemo nastavak tog dijaloga koji je, koliko razumem, zakazan za 11. maj. A kako komentarišete to da neki Albanci primećuju da će zajednica srpskih opština biti monoetnička i da se oni o tome brinu toliko da... Pa znate, ne znam sada, to je kao razgovarate post festum o nečemu što je... Završeno. Tako je. Dakle, ko se brine o čemu, ja o tome ne bih razgovarala. Dakle, dugo se o tome razgovaralo. Taj briselski sporazum, na njemu se dugo radilo, dugo se pregovarao. Na njemu stoje potpisi Prištine, Beograda, Europske unije. Ja se također brinem o mnogim stvarima koje bih ja danas volila da promenim, a koje su urađene 2004. i 2005. godine, ali su urađene i ja moram da stojim iza toga, zato što je Republika Srbija jedna ozbiljna država. Volila ja to, ne volila. Meni se to sviđalo ili ne sviđalo. Dakle, to je pregovarano, potpisano, izvolite ljudi, implementirajte. Da. Mnogo još tema o kojima razgovaramo ovoga jutra. Evo, jedna lepa vest također od juče. Srbiju je stigao novi kontingent, 500.000 kineskih Sinopharm vakcina. Ovu isporuku ste dočekali na aerodromu Nikola Tesla. Pričali smo i ovog jutra o vakcinaciji. 1.000.000 u Beogradu, juče bio milioniti vakcinisan i 2.000.000 koje je primilo prvu dozu vakcine uopšte u Srbiji. Mi smo jutro se razgovarali o nekim statističkim podacima, negde oko 16% vakcinisanih u Srbiji, cilj je da bude bar 33%, da budemo onako mirni, što se kaže. Ja bih samo još da iskoristim šansu kada pričamo o ovim poseti Briselu i da se ja u ime čitave vlade Republike Srbije zahvalim partnerima iz Evropske unije, Evropskoj komisiji, predsjednici Evropske komisije Ursuli von der Leyen, ali naravno i Evropskoj delegaciji u Srbiji, ambasadoru Sevu Fabriciju, na svemu što su uradili da podrže ovu inicijativu predsjednika Aleksandra Vučića i da daju zaista neverovatnu ponudu u smislu cene za ovu deonicu. Mi u ovom trenutku imamo cenu za deonicu od Beograda do Niša, to je 1.766.000.000 evra, ali ono u stvari što je važno da pomenem još jednom za građane Republike Srbije, što je i predsjednik pomenuo, odnosno naglasio juče, a zašto ide moja zahvalnost, a to je da je od te cene nekih 600.000.000 evra su bespovratna sredstva, pa praktično poklon
Evropske unije, tako da mi plaćamo neki milijardu i 100 miliona evra, ali 600 miliona evra kao poklon za ovaj deo Beograd-Niša. Već danas naši timovi zajedno i sa timom predsednika Aleksandra Vučića rade i na proceni ove deonice, dakle od Niša do Preševa, pa ćemo vidjeti i to. Ali to je velika stvar i velika zahvalnost. Zaista veliko partnerstvo ne može se na lepši i bolji način pokazati. I mislim da svi naši građani treba da budu svesni toga. Sad, što se tiče vakcinacije, nama vakcinacija ide prilično dobro. Ja se nadam da sada sa ovim novim kontingentom od 500.000 kineskih Sinopharm vakcina, koje su apsolutno najtraženije u Republici Srbiji, dakle naši građani zaista imaju onako baš izuzetno žele, traže da se vakcinišu Sinopharm vakcinom. Ja se nadam da će se sada to dodatno ubrzati. Mi smo, evo, jutros u 9 časova poslednje informacije imamo vakcinisanih 1.955.260 osoba, što je 34% od punoletne populacije. Naš plan, naša ambicija je bila da do kraja aprila imamo nekih 2.100.000 ljudi vakcinisanih, odnosno 37%. Ne, ovo je makar prvom dozom. Sa obe doze imamo 1.324.542 osobe, odnosno 23% ukupne populacije. Tako da smo na planu, onako smo stavili dosta ambiciozan cilj od 2.100.000 ljudi vakcinisanih makar prvom dozom do kraja aprila. Mislim da ćemo sada, opet zahvaljujući ovim Sinopharm vakcinama koje su juče stigle, koje su danas već po svim lokalnim samoupravama i na svim punktovima, da ćemo to dostići. I onda ja se nadam nekako da svi budemo dovoljno, zadržimo tu ozbiljnost, odgovornost i da nekako do kraja maja imamo, tokom juna, već da dođemo do nekog broja vakcinisanih, makar prvom dozom koji će nam omogućiti da kraj juna dočekamo bezbedno. Vredno radite, šaljete dobre poruke, ali mi smo jutros ugostili i doktora Šeklera, i koji kaže, na primjer, koji se bori za vakcinaciju i pokušava da ljudima pošalje pravu poruku, ali on kaže, mnogo je pretnje, na primjer, dobijao od nekih kolega, antivaksera i od običnih ljudi koji su protiv vakcine, i da ga prate, i da mu govore da je on veterinar, da treba da se vrati u štalu, da leči životinje, kaže, nikako da se on bavi vakcinacijom i tako dalje. Kako da se oslobodimo tih priča da bismo ubrzali vakcinaciju? Pod jedan, jak je taj antivakserski lobi, jak je u čitavom svetu, ne samo u Republici Srbiji. Ja bih ponovo rekla i da odala priznanje našim građanima da su naši građani pokazali zaista vanrednu ozbiljnost i odgovornost, zato što mi, kako god okrenete, imamo u ovom trenutku nekih 2 miliona ljudi koji su se već vakcinisali prvom dozom, dakle uskoro će biti i revakcinisani. A pritom, mi još uvek nismo ušli baš zaista nekako u sve lokalne samouprave, do svakog doma zdravlja. Ja sam jutros imala sastanak i sa našim timom da razgovaramo i o tome kako dodatno možemo, što bi se reklo, da uđemo međunarod, da pomognemo ljudima da lako dobiju tu vakcinu. Sinoć sam kasno razgovarala sa predsjednikom Vučićem o njegovim idejama i on se sada revakciniše, o njegovim idejama kako još dodatno to možemo da uradimo. Tako da mislim da smo pokazali ozbiljnost. Ali je potrebno da dalje apelujemo i mislim da je potrebno da više komuniciramo dodatno sa ljudima, da ljudi koji imaju alergije, da je bezbedno da se vakcinišu. Da ljudi koji planiraju potomstvo, da je bezbedno da se vakcinišu. I kao što je to državni sekretar Đerlek jednom rekao, to mi se zaista svidelo pa sam zapamtila, rekao je, ljudi, korona može da uzrokuje sterilitet, a ne vakcina. Molim vas, razumite, korona može, a ne vakcina. U Sjedinjenim Američkim Državama trudnice su jedna od prioritetnih kategorija za vakcinisanje. Dakle, zaista je važno, ali je važno da i mi nekako to komuniciramo više
i da pozivamo stručne ljude i da razgovaraju. Mislim da posebno mlađa populacija ima zazor malo zbog planiranja potomstva, što je sa jedne strane super pozitivno, zato što vi vidite da oni razmišljaju o tome, a natalitet je jedna od najvažnijih stvari, ako ne najvažnije pitanje za našu budućnost. Jel, zašto gradimo i sve te pruge i puteve i otvaramo radna mesta ako imamo problem sa natalitetom? To je odlično, to je dobar problem da imamo, ali moramo to da adresiramo, o tome moramo da pričamo. Da, ali malo bude kontradiktorne neke informacije. Ljudi toliko razmišljaju, toliko brinu o sterilitetu i onome šta će biti posle vakcine, a kad pogledamo statistiku što se abortusa tiče, koja je zastrašujuća, to je već nešto drugo zaista. Jeste, ali moramo da vidimo kako da dodatno razgovaramo sa ljudima više, kako da priđemo ljudima još bliže. Ja sam sigurna da ima bez sumnje još dodatnih 500-600 hiljada ljudi koji žele u ovom trenutku da se vakcinišu, ali imaju posao na svom domaćinstvu, ne mogu da priušte sebi da odu u neki veći centar, u neki grad da se vakcinišu. Dakle, zaista moramo da vidimo da svaki lokalni dom zdravlja, pa možda i u ovom trenutku i neki tržni centar, da vidimo da ljudima omogućimo da nekako bez zaista pomuke mogu da se vakcinišu. Mi jutros imali potrebu također sa doktorom da razgovaramo o tome da vakcina čuva život i da nama niko nije obećao da ne postoji mogućnost da se zarazimo posle vakcine, ali ukoliko se to desi, život će biti sačuvan i imat ćemo najblaže moguće simptome. To ja to mogu iz sopstvenog iskustva da kažem, i mnogo me ljudi pitalo i vakcinisana osoba. I ako se zarazi, ima mnogo blaže simptome. Blage simptome i ne prenosi uglavnom ni ukućenima virus korona. Tako da su to bitne poruke. Ja sam gledala jednu analizu koja kaže onako kao kad vi pomislite kakva je efikasnost ove vakcine, ne znam, 86%, ove 92%, ove, ali u stvari je efikasnost u čuvanju života. Dve ili tri nedelje nakon revakcine, 100% sve. Eto. Dakle, to je ono što je važno. Sada, mi imamo zaista velike, u Beogradu, Beograd stari grad je 61% vakcinisane, ukupne punoletne populacije. Beograd Savski Venac 60%, Beograd Vračar 57%. Dakle, to su tri najbolje opštine u smislu vakcinaciju, odnosno punoletnu populaciju. Ali imamo negde gde smo negdje i oko 16-17%, Lajkovac, Žagubica, Mionica, Tutin, Novi Pazar. Tu moramo više da učinimo i na kraju krajeva i zbog toga se predsjednik Aleksandar Vučić i vakciniše, odnosno revakciniše u nekim manjim mjestima da bi pozvao ljudi da... Kakav je bio odziv posle toga? Ma fenomenalno. Dan posle toga imali dan sa najviše vakcinisanih u Republici Srbije. To je bilo 80.450 osoba. Ja se nadam tom da ne znam da baš možda se ponovi, ali se nadam da će... Možda se nadmaši, vidjet ćemo. Evo, poslednja godina je naročito izazovna u svakom segmentu. Rekla bi se, ozbiljno radite, ozbiljno se trudite u svakom segmentu, a onda i dolaze komentari na sve to što radite. Evo, jedan od vođa pokreta Odbranimo reke Stare planine, Aleksandar Jovanović Ćuto, dao je vama rok da do 1. maja odgovorite na sve zahteve nedavno održanog ekološkog ustanka i da sa aktivistima organizujete sastanak koji će mediju uživo pratiti i prenositi. Kakav je vaš komentar na to? Ja sam juče imala izuzetno dobar, dug sastanak, preko 2 sata sa Nacionalnim konventom u Evropskoj uniji, dakle o svim organizacijama civilnog društva koje su prikupljene oko konventa, upravo na temu zaštite životne sredine. Izuzetno važna tema. Ja sam je kao predsjednica vlade postavila kao jedan od tri ključna prioriteta za vladu koju predvodim. I tema o kojoj ja jako volim da pričam, upravo zato što mislim da smo i kao vlada i kao zemlja mnogo uradili. Pre svega od 2014. godine kad je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade. I volim da pričam o tome, volim da pokažem šta smo uradili, kao što volim da pričam o tome, jer nema, čini mi se, bolje teme koja pokazuje nebrigu i nemar i neodgovornost bivših vlasti, današnje opozicije koju vidimo na tim
ekološkim ustancima i skupovima i nas. Od 2014. godine mi smo samo u postrojenja za odsumporavanje, u filtere, da kažem tako prosto, u filtere na našim termoelektranama uložili oko 600 miliona evra. 2014. je Aleksandar Vučić krenuo da gradi prvi filter na termoelektranama da bi smanjili aerozagađenje. 2014. termoelektrana Kostolac završena kraj 2017. početak 2018. godine. Posle toga krenuli i u filter na termoelektrani Nikola Tesla blok A. A moja vlada sada u ovom mandatu 1. decembra prošle godine krenula da gradi filter na termoelektrani Nikola Tesla blok B. 600 miliona evra. Rio Tinto, o kome se toliko govori i koji, vidim, zahtevaju da im oduzmemo sve dozvole. I kažu Rio Tinto marš sa Drine. Rio Tinto je na Drinu došao 2004. godine. 2004. godine, evo ja sam donala ovde da pokažem, pokazivala sam već u vašoj, u emisiji na vašoj televiziji Hit Tweet, pa da pokažem još jednom. 8. jun 2004. godine. To je prvo rešenje kojim se odobrava preduzeću Rio Tinto, odnosno njihovoj podružnici u Srbiji, Rio Sava Exploration DOO, geološka istraživanja u području Jadranskog basena na području tada opštine Loznica, danas grad Loznica. Dakle, 17 godina je Rio Tinto na Drini. 17 godina. Ne od juče. Ne od 2017. kada je Ana Brnabić postala predsednik vlade ili 2014. kada je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade. 17 godina i 17 godina nijednu reč nismo čuli. Od te 2004. do 2012. godine Rio Tinto je izdato 9 rešenja o istraživanju, produženju istraživanja, nastavku istraživanja, proširenju istraživanja, odnosno istražnog područja, a 1. februara 2012. godine, evo ovde, rešenje gde se odobrava Rio Tinto da krenu u izvođenje radova po projektu dobijanja uzoraka rude bora i litijuma za tehnološke ispitivanja u poluindustrijskom obimu i to bušenja bušotina velikog prečnika. To je 1. februar 2012. godine. Ministarstvo životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja, ministar Oliver Dulić. Dakle, ljudi su Rio Tintu sve dali. Reći vam još jednu neverovatnu stvar. Ne samo što se tada nisu razgovarali o nekom investicionom ugovoru šta će Srbija, šta će naš narod dobiti ukoliko se tu nešto nađe što smo mi uradili, već oni tada nisu plaćali, ne oni, niko u Republici Srbiji, ni jedan investitor koji je bušio, vršio istraživanje u Republici Srbiji, nikakvu naknadu za istraživanje. To se desilo tek kasnije 2012. godine i onda na ozbiljan način 2016. godine. Dakle, ponovo, uradila je naša vlast ili tim Aleksandra Vučića. Oni tada jedan jedini dinar nisu uzeli, niti od Rio Tinta, niti od bilo koje druge kompanije koja je vršila istraživanja po Srbiji, ni kao naknadu za ta istraživanja. Eto, toliko o tome kako su razmišljali o interesu Republike Srbije. Dakle, danas kada vidite Mlađana Đorđevića ili čitate šta on piše o ekologiji, kada vidite Đilasa, Mariniku Tepić, Zorana Lutovca, bilo koga od njih, vi kažete, ali čekajte ljudi, vi ste dali sva ta dozvole. Niste tražili nijedan jedini dinar za Republiku Srbiju od toga. Ni za bilo koju lokalnu zajednicu gde su ta istraživanja vršena. Ni jedan jedini dinar. To je sve promenjeno od kada je odgovorna vlast došla. Tu pričam pre svega od toga kada je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade. I sada nas optužujete za Rio Tinto. Licemer je
neverovatnih razmera. Pritom, novi moment u ovome kaže Ćuta zahteva raskid ugovora sa Coca-Colom i svim kompanijama kojima su našla vode izvorišta data u zakup. Jutro sam pogledala. Dakle, sva vodoizvorišta, sva pravo na eksploataciju, sve naše vode su prodate u periodu između 2002. godine i 2011. godine. Sve što smo imali od voda, sve je prodato 2002. do 2012. 2002. godine je prva Kolinska iz Slovenije stekla vlasništvo nad Palanačkim kiseljakom i Smederevske Palanke. Pa onda imamo 2005. godine, ta Coca-Cola koju pomenju. E, Coca-Cola je 2005. godine za 21,5 miliona evra kupila srpsku fabriku Vlasinka koja je proizvodila mineralnu vodu Ros. 2004. godine Knjaz Miloš iz Aranđelovca je otkupila Danube Food Group. Pa je BB Minakvu otkupila Global Water Investment Grupa sa Devičanskih ostrava. Te informacije su i njima... U julu 2007. Litvanska firma Alita i švedska United Nordic Beverages je kupila otkupila Mivelu. 2008. godine za 4 miliona evra, 2008. godine za 4 miliona evra država je prodala preduzeću Nova Sloga iz Trstenika, tada Mivela Voda, Agrokoru. Država, Ivici Todoriću, za 4 miliona evra. Sve skupa su prodali svu našu vodu, sva naša vodoizvorišta za 60 miliona evra. Bez javne rasprave, bez jedne javne rasprave, bez ikakvog mišljenja javnosti, bez ikakve saglasnosti građana. Ali sve. I onda se osuđuju da spočitavaju nama nešto. Dakle, ja sam kao predsednica vlade sada došla iz situacije da neko traži od mene da nacionalizujem nešto. Što su oni prodali? Nacionalizujem nešto čime dajem poruku svim domaćim i stranim investitorima da sam nestabilna, neozbiljna, nesigurna država, a to od mene traži neko koji na ulici koji je sve to prodao. Sve ukupno za 60 miliona. Zamislite koliko je to ludilo. Ko je to licemerje? Na ulici taj koji je prodao to, pa da je za tih 60 miliona evra koji su uzeli za sve to, da su napravili vodosnabdevanje za sve građane Republike Srbije ili za neke građane, makar u tim lokalnim zajednicama, nego ništa. Ništa. Sve to mi moramo danas da pravimo. Ali vama je kao predsednici vlade postavljen uslov do 1. maja da odgovorite na zahteve. U suprotnom, bit će ekološki zemljotres i bit će protesti ne samo u Beogradu, nego i u drugim gradovima. Da vam kažem, kao pod jedan, te, rekla bih, javne sastanke gde su sastanci potpuno otvoreni, pozivani mediji da prisustvuju i da prate sve sastanke, sam uvela ja kao praksu. I kada sam imala sastanak oko vode u Zrenjaninu i kada sam imala sastanak sa novinarkom koja je štrajkovala glađu. Da bi ljudi videli, zato što je naš najveći saveznik je transparentnost svega što radimo. Da bi ljudi videli koliko radimo, šta radimo, koliko odgovorno radimo. Nikakav problem nemam, verujte. Nikakav problem nemam. Ne stidim se jedne stvari koje smo uradili. Sve što smo uradili bilo u interesu građana Republike Srbije, zaštite nacionalnih interesa, zaštite naših strateških resursa. Pa mi ni aerodrom nismo prodali, nego smo ga dali u koncesiju da dođe privatni investitor, da ulaže u infrastrukturu, da izgradi novi terminal i da izgradi novu pistu
i da poveća broj putnika na aerodromu i da sve to onda nakon 25 godina vrati građanima Republike Srbije, našem narodu, da vrati našoj državi. Ni aerodrom nismo prodali, a ne vodoizvorište. A oni su sve prodali i za to smo dobili 1.500.000.000 evra. A oni su sva naša vodoizvorišta prodali za 60 miliona evra. I sve između, ponavljam, 2002. i 2011. godine. Ljudi, to su vodoizvorišta. A Rio Tinto, 2014. do početka 2012. godine. Dakle, svi oni koji vam danas počitavaju životnu sredinu su rasprodali ili pustili investitore, nisu tražili čak ni naknadu za narod, odnosno za državu Srbiju. Samo da se razumemo, tako da ja nemam šta, zaista sa najvećim oduševljenjem volim da pričam o zaštiti životne sredine. I da iznesem, pa ti podaci, ja prvi put ih čujem, ja do sad, mislim, treba češće malo komentarisati to, pokazati. Imamo još malo vremena i za kraj još jednu temu. Jedna od glavnih tema poslednjih dana su optužbe potpredsednice Stranke slobode i pravde Marinike Tepić za podvođenje seksualno zlostavljanje koje je u javnosti iznala protiv Dragana Markovića Palme. Vi ste i rekli da mislite da ne bi trebalo da se politizuje nijedan slučaj. Mislim da je ovo toliko ozbiljna tema da sam čak videla i da neki koji su ekstremno politički protiv nas u vlasti i Srpske napredne stranke i svega što radimo, da su čak i oni rekli Marinika Tepić je trebala prvo da ode u tužilaštvo. Ne da ovo politizuje, objavljuje na preskonferencijama u formi trača i zabavnih vesti, žute štampe, jer time će najteže da se dođe do istine. A nama je svima u interesu da se dođe do istine. Vi ste videli da, nažalost, juče mi nismo došli nakon njenog svedočenja, ne samo da nismo došli korak bliže istini, mi smo korak dalje, bilo kakvim dokazima. A pritom ona sada počinje da menja svoj iskaz. Prvo je optužila sve žene u Jagodini. Sve žene koje vrše bilo kakvu javnu funkciju u Jagodini da su došle, dobile posao, jeli, preko kreveta praktično. E pa juče rekla, pa ja nemam takva saznanja. To je eksplicitno napisala i na svom Twitter profilu. To je rekla i na jednoj emisiji, na jednoj od tajkunskih televizija. Juče je već rekla, pa ja nemam takva saznanja. Ali, šta god da se dešavalo, i da li se tako nešto dešavalo negde u Srbiji ili ne, to što radi Marinika Tepić će učiniti težim bilo kojoj žrtvi zlostavljanja, podvođenja ili bilo kakve takve radnje, da se osjeća samo nesigurniji. Zato što je politizacija ovakvih tema najopasnije što tim ljudima može da se desi. A na kraju smo čuli i juče, ja sam o tome pričala, vidim da nije mnogo medija to prenelo, meni frapantnu stvar. Na jednoj od televizija, jednom od tajkunskih medija, smo videli opet jednog od političara, Predraga Voštenića iz lokalnog fronta Kraljeva, koji je rekao, pa mene to ne čudi, mi živimo u porno državi i porno društvu. Ja ne živim u porno državi. Moja država, Republika Srbija, nije porno država. I nemojte da tako govorite o svom društvu i o svojoj državi. To je zaista sramota. Mi ne odgovorno, pa da. Jer kaže čovek, svako od nas zna za neki takav slučaj kao što je ovaj za koga su optužili Dragana Markovića. Još jednom, ja ne znam ni za jedan takav slučaj.
Ja ne znam ni za jedan takav slučaj. Ali, gospodine Vošteniću, ako vi znate, kao i ta televizija gde je on gostovao, ako vi, kako ga niste pitali, a koji je to slučaj? A jeste vi prijavili takav slučaj? A zašto iznosite takve paušalne tvrdnje? Ili zašto se ćuti? Zašto se ćuti? Dakle, vi vidite da je to sve u domenu, da je ta tema njima toliko važna, da se oni sa njom onako bave, evo, na taj način, pa, ja sam čuo, ja imam saznanja, nisam rekao, niti su ga oni pitali onda, ali čekajte, izvinite, zamislite da ja sad dođem kod vas i da kažem, pa ja isto imam takvo saznanje, pa šta je, jer bi me pitali, izvinite, gospođo Brnabić, kako mislite imate takva saznanja, a nikom niste rekli? A pritom tvrdite da živite u porno društvu. Pa jel vi razumete do koje mere oni u stvari, to je sve politizacija za njih. E, ljudi, to ne sme da bude politizacija. Jasno. Imate saznanja, idite, recite. Kad idete date iskaz, dajte dokaze. U suprotnom, vi ste najveći saučesnik toga da ovu državu predstavljate kao državu gde nema vladavine prava, gde sve može, gde sve dozvoljeno. Ovo, u ovoj državi ne može sve i nije dozvoljeno sve. Ja očekujem zaista da na kraju ove sage neko ozbiljno odgovara. Ili ovi koji su optužili bez dokaza i koji to, i kojima ovo služi za dnevno političke svrhe, ili neko ko je tako nešto gnusno radio. Hvala vam najljepše što ste bili gošće Novog jutra i svi zaista treba da imamo odgovornost za sve što izgovorimo, naročito javno. Hvala najljepše.